Da, naravno, ovoga jutra pričamo o ribolovu i praktično o ribolovcima organizacije sportskog ribolova Rudar u Boru i Kluba za sport i rekreaciju invalida u Boru. Brojna takmičenja koja su na sreću ovoga puta održana za razliku od prošle godine gde je to bilo zbog naravno epidemiološke situacije delom uskraćeno. Tim povodom naši gosti ovoga jutra su Đorđe Đurić, predstavnik, odnosno predsednik organizacije sportskih ribolovaca Rudar Bor i Jovica Stojanović, predsednik kluba za sport i rekreaciju invalida u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje Dobro se jutro. vidite. Evo, ono što je zaista prošle godine ometalo organizaciju takmičenja, ove godine na sreću i nije toliko, ali je evidentan bio možda manji broj učesnika ribolovaca na kupu takmičenja koje je nedavno održano na Borskom jezeru, tačnije na Savači. Da, svakako, pandemija je ostavila svoje tragove, nažalost loše, ali dobro, krenula se sa mrtve tačke. Mi smo imali 10 tima sa strane, naše tri ekipe, za mene to malo, međutim oni kažu uhu, to je baš solidno. Imamo još par takmičenja, iza nas su 10. Imamo još 4 na regionu, imamo još 2 kola, zato sam i došao da najavim 2 kola Lige Srbije. U subotu je treće kolo Lige Srbije, gde smo mi domaćini, OSR Rudar Bor. I odmah narednog dana, u nedelju, je četvrto kolo, spojeno baš zbog pandemije, četvrto kolo gde su domaćini Poštari iz Bora. Tako da, hvala Bogu, krenule sa mrtve tačke, ljudi se druže, ne onako, naravno, sve po zakonu, ali je krenulo, to je bitno. Da. Kako da se podsjetimo, mi smo naravno kroz naše informativne emisije obavestili javnost o uspehu koji ste postigli u Srbobranu, a Da. evo da malo i detaljnije se podsjetimo kako je bilo na takmičenju. Svakako. Klub za sport i rekreaciju Invalida je ove godine učestvovao na državnom prvenstvu u sportskom ribolovu u Srbobranu. Pre toga smo morali da održimo opštinsko takmičenje na Borskom jezeru, gde smo dobili trojku koja je otputovala na to državno prvenstvo. Moram da kažem da se radi o ribolovcima koji su već 20-30 godina u ovom sportu, ribolovci koji imaju iza sebe debelo iskustvo, sportsku opremu kvalitetnu. Tu smo mi kao klub da sve to podržimo. I pre nego što su krenuli za Srbobran, održali smo sastanak u klubu, o svemu smo porazgovarali, o svim detaljima. Niko od nas nije postavio imperativ pobede. Ali jedino što sam rekao mojim takmičarima je to da daju sve od sebe i da dođu ponosni u grad Bor i klub. Upravo se to i desilo. Znači, to iskustvo i sve ovo o čemu sam do sada pričao je dao konačne rezultate. I oni su na svu sreću i njihovu i našu i grada doneli titulu prvaka Srbije u klubu i gradu Boru. Želeo bih da kažem da je ekipa bila u sastavu Kopilović Ivica koji je bio u svom sektoru prvi i osvojio zlatnu medalju, onda Dragi Marković. Marković koji je u svom sektoru isto bio prvi sa zlatnom medaljom i Đuri Đorđe kolega koji je bio peti, što je u generalnom plasmanu značilo da smo prvaci Srbije. Sa 7 negativnih poena, znači Da. baš ubedljivo. I Sve što je čestitke još, naravno tim povodom. hvala, i što je još bitno reći, to je da je bilo 18 ekipa iz cele Srbije i 54 takmičara i kada se sve to uzme u obzir, onda se zaista vidi o kakvom se uspehu ovaj radi. Da. E sada da pojasnimo, to nije samo odete na obalu, pecate, pa kakva je tu procedura zapravo i šta se meri? Šta je, pominjali ste i negativne poene. Evo, Kako se oni dobijaju? pošto sam ja od ove godine postao savezni sudija, to mogu da kažem. Dođite, prijavite se, prijavite ekipu na stazi i onda dođe do tog izvlačenja, onda od 8 sati do 10 imate pripremu. Šta to znači? Spremite hranu, izvučete štapu, izmerite dubinu, kompletno se spremite i čekate taj zvižduk hranjenja ribe.
Je li izbor lokacije mesta ostaje? Ne, izvlače se brojevi. Izvlače se brojevi. Znači, ne možete vi gde hoćete, nego da vam ima sistem gde, recimo, vi, on i ja, izvučemo, recimo, A1, B8 i C9 i onda vi odete na ovo. To vam je startna pozicija i odatle se peca. Dobro. I tu, dobro, to je već pitanje sreće, ili tako? Tako je, 4 sata se peca. Nakon pripreme? Velika je, znači, sreće je prvi faktor. Onda znanje, hrana i tako dalje. 4 sata se peca, za 4 sata trebate da ulovite nešto. Koja je riba tamo? Dominirala je bela riba, kaugler, bodorka i babuška. I tu sada nije važno koja je vrsta, je li tako, već količina? Da, da, količina. Znači, zbirno količina. Pošto se lovila riba, onda se kaže u kilogramima. Inače, ima gde se love po, recimo, 10, 20, 30 grama. Znači, to je već neko teško pecanje. Ali ovde, hvala Bogu, mi smo hvatali preko, ja sam imao kilogram i po, oni su kilo 700 i 2,200. To je realna težina, da ne bude kao lovci i ribolovci. Nije, nije. Šalim se, naravno. Obično ribolovci taktiziraju na to, u zavisnosti od vode, ne znam, i tako dalje, hrane. Obično taktiziraju i idu na neki krupniji ulov. Međutim, ovog puta nisu želeli ništa da rizikuju. Nije bilo taktiziranja. Od prve minute su maltene krenuli. Naša taktika je dogovor, u stvari, dogovor, taktika je bila krećemo sa sitnom ribom. Jer sitne ribe ima stalno, e sad, negde ima, negde nema, backup nam je bio krupna riba nadalje. Ja sam slabije imao tu sitnu ribu, ali sam imao tamo negde kad neku krupnu ribu, tako da sam se nekako izvukao sa petim mestom, inače pojeli bi me. Da, a recite mi, jako je bitno da znate gde idete i koja vrsta ribe je zastupljena tamo. I kakva je voda, tako je. I kakva je voda, u skladu s tim vi pripremate i hranu, je li tako? Naravno, nije svaka voda ista. Imate tekuću vodu, imate stajaću vodu. Ta tekuća je bistra voda, mutna voda, kisela voda. Vojvodina tamo ima nafte, znači sve ima svoje. Morate da znate, tako je. Morate da znate koju hranu pripremiti za takvu vodu. Da, da. E sada, bilo je, kažete, bila je jaka konkurencija, pretpostavljam, tu su bili neki vaši vršnjaci po stažu, je li tako, ribolovačkom. Tako je. Ali dobra organizacija, taktika i eto, uspeli ste da ostvarite taj uspeh. Tako je. Na samom takmičenju tamo su bili državni reprezentativci, naravno invalidi, ali državni reprezentativci koji idu na svetsko prvenstvo, evropsko. Mi smo ih sve dobili. Znači, eto, državne reprezentativce smo dobili. Veoma prosto. Svako je od nas dobio po jednog državnog reprezentativca. Da, ovo je pehar, naravno, sa tog takmičenja. Tako, medalja. I medalja, naravno, i za čestitke još jednom. I da, eto, najavimo šta je ono što sledi. E, tako, pošto smo prošli put imali taj kup rudara, gde su nam došli gosti iz cele Srbije, hvala Bogu, postavili smo i rezultat, uzeli smo i pehar. 21. je Liga Srbije, treće kolo, gde smo mi domaćini. Tu nam dolaze 12 ekipe iz regiona i Srbije. I nadamo se, pošto smo trenutno na 6. mestu, ali smo blizu, po enima smo blizu 1. mesta. Imamo šanse da budemo i 1., 2. ili 3. Tako da ćemo dati sve od sebe, naravno kao domaćini, da postignemo što bolji rezultat. I zatvaranje je 4. kolo. Zatvaranje 22.8. Znači odmah sutra, nedelja. I tu će posle toga biti dodela nagrada, neko druženje onako, tu na otvorenom. Dodela nagrada za prva 3 mesta u Srbiji. Ako budemo prvi, imamo šanse da odemo u Master ligu, u prvu ligu. Dobro, i sezona se praktično time završava. Šta klubovima predstoji dalje? Što se tiče... U nekom jesenjem zimskom. Ovako, mi smo maja mjesec trebali da otputimo na državno prvenstvo u Kuklanju. Međutim, zbog ove epidemiološke situacije, to prvenstvo je odloženo zbog zatvorenog prostora. Sljedeća aktivnost je bila ova o kojoj smo sada pričali, sportski ribolov. Ono što nas nadalje očekuje, to je septembar mjesec i prvenstvo Srbije u
pikadu u Valjevu i za oktobar mjesec je predviđen šah u Jagodini. Tako da zavisi sve od ove situacije, ništa nije sigurno. To su za sada planovi, naravno. To su planovi. Da li će doći do realizacije ovih državnih prvenstava, ne znamo, vidjet ćemo. U svakom slučaju mi poštujemo mere koje propiše krizni štab grada Bora, države Srbije i tako dalje. U zavisnosti od toga ćemo vidjeti kako će se situacija odvijati do kraja ove godine. I memorijalni turnir. I ono što je, hvala Đorđe, ono što je za nas izuzetno bitno, ove godine po deveti put radimo memorijalni turnir u Kuglanju ovdje u Boru. Opet, kažem, vidjet ćemo, ako bude trebalo, promenit ćemo disciplinu, ali nećemo da odustanemo od memorijalnog turnira. I treba reći i to da je naredna godina znači praktično jubilarna i što se memorijalnog turnira tiče, a i što se samog kluba tiče, jer mi naredne godine 20 godina praktično slavimo od momenta kada je preregistran klub za sport i rekreaciju invalida, iako je on registran i do 87. godine. Pokojnim Jaković Spasojem. Tako je, u čiju čast je i naravno memorijalni turnir. Apsolutno. Koliko članova danas broji klub za sport i rekreaciju? Zadnji prijem smo imali, zadnju pristupnicu pre jedno mjesec dana, 39 članova u klubu ima, iako je ranije bilo i 50 ljudi u klubu. Međutim, kada je došlo do reorganizacije na nivou Sportskog saveza, kada su olimpijske discipline poput atletike, streljaštva i tako dalje, plivanje i tako dalje, pripala je Paraolimpijskom komitetu, nama su ostale rekreativne aktivnosti, tako da mi sada u okviru Saveza raspolažemo sa četiri discipline, to su kuglanje, šah, pikado i ribolov. Ima i žena, naravno. Ima. Znamo i da su uspešne, posebno u pikadu, čini mi se. Treba reći da, pored ovog zaista velikog uspeha koji su naši ribolovci ostvarili, da smo imali još jedan značajan uspeh, isto tako veliki, pre jedno tri godine, gdje smo postali državni prvaci u šahu. Znači, klub ima čime da se pohvali i tradicijom i uspesima. I iskustvom. I treći na Balkanu u pikadu. I treći na Balkanu u pikadu. Tako da je to za sada. Nastavit ćemo. Eto, poziv svima onima koji zaista pripadaju kategoriji i mogu, slobodni su, neka se priključe, zašto da ne, kao vid rekreacije, uvek dobro dođe. Mi smo na kraju krajeva sada i rekreativni klub, tako da svako ko želi da se priključi, ko hoće da radi, da se druži, na kraju krajeva može slobodno vratiti sa svima otvorima. Tako je. Što se tiče ribolova, imamo dva kola, završno dva kola Lige Srbije i imamo četiri kola kupova gradova, gdje do sada smo imali sedam kupova, od sedam kupova imamo šest pehara, što je, priznat ćete, fenomenalan rezultat. I imamo još jednu cvrglanijadu, znači u okviru kluba Rudar Bor, za članove kluba, Cvrglanijadu, s time što ćemo da pozovemo i goste sa strane, pa ko bude došao, dobro došao. Cvrglanijadu, Fiderijadu i Sunčicijadu. To je što se tiče ove godine naših planova i aktivnosti. Za iduću godinu ćemo i ovo na novo. Tako je, tako je. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, zaista, i eto, verujem da će biti još medalje. Očekujemo još medalje, pošto još nisu završena takmičenja. Tako je. I naravno omasovljenje u klubovima. To je ono što je cilj svakog kluba. Sigurno, i mi očekujemo uspeh i dalje. Vama u svojom slučaju hvala što ste sve ovo ispratili. Hvala na pozivu. Imamo podmladak dosta jak. Nadamo se da će ova trojka naša pionirska da dođe do, čini mi se, do reprezentacije. Ja se nadam, moje predviđenje je tako. Hvala vam na pozivu i vidimo se uskoro. Da, verujemo da će tako biti. Hvala i vama što ste se odazvali pozivu. Mi nastavljamo.